I pozdrav svim ljudom, predošli moj novi video. U današnjem videu igramo Brawl Stars. Izvinite što dugo nisam snimao, bio sam na moru i radio sam to. Znači vidite već, ne vramet bio na kres. Pa iskreno, danas ćemo da unakujemo 8 bita. Pa hajde, kojeg ne gledati. Naravno, 5 itemov, šta bih dobio? Kim donos... Nic. Wow! Konačno. Idemo ljudi, znači prvi game. Uff, koliko je jak. To je to. Znači za ovo sam se trudio i jako dugo. Konačno sam uspio. Inače, ovo... Baš dugo ne znam se. Eto. Znači, već vidite da je jak. Idemo još jednom. Mnogo jak, sviđa mi se. Šta se krijete pored ekipe? Mogu i ja. Idemo. Idemo grab gren. Dobro.
tako je do. Šta ćemo sad? Super. Idu ti je sve super dobar. Bravo. Pričamo gdje, baš je jak. Iskreno pa vrijedno, pa ne znam šta mi očekuje. Gdje? Pa to vam kažem gdje. Više bunati, ali... Viner. Ma kako viner, da ja sam viner.
Aj ty, mnogo jak pa. Już 14 sati, super. A da još hot zone da ispravo. На старт поем сипнем. Топ, супер. Опять старт поем. Что вам кажем? Ребятки, наиболее. Значит, хоть еще одна рунда. Ай, ты ешь его в моего уровня за микро. Ой, то он шедит, я дошу вам. Это что ли пас? Ой, су глупани, тако да. Зада сам само едно изгубил, то би ти најболје. Значи, то би било то за овој видео, надам се да се живо, а ми се видимо у неком другом добром видео. Ћао!